lepala, topla zima, sve zeleni. E, samo ne pripaljuju upaljačima da se uduvamo ko pančevci, ako je ovo neka travka pobrljavka. E, dosta smo pobrljavljeni i bez nje, još samo da dobijemo papir za to. Ajde vidimo, ko nas se čeka unutra? Molim te da budem mršava na snimci, inače da budem debela barbika. Eto, nisi više debela barbika, sad si debela twin. Te perim, kao list na vedru. A evo nam grand maratonca koji bi pre odustao od života nego od Zvezde Granda. Kako ti je posle 168. pokušaja? Lepo je biti opet ovde. Prvo, volim ovo takmičenje, svi su mi dragi, upoznan sam dosta prijatelja i sve super. A šta bude, nek bude, tru naravno. E, Sale, beneficirani radni staž da mu daš. Koliko se trudi, plašimo se da ne ostane trudan. To može, može se reći. Šta ti kao vrsni grand istoričar misliš, koja ti je do sad pesma najbolje legla? Bilo je dosta njih. Pa da, koliko si ovde pevao, toliko si nije napevala ni Lepa Lukić od početka karijere. 1860 neke tamo. Nego, ima li nekih lepava da te saleću? Sad ne bih smela to da pričam zbog supruge. Što, brani ti da imaš devojku, a? Sramota je. E, žena te vidimo uspešno smiruje, a nategneš li neku pre nastupa? Rakicu, ba to ne devojčica. Pa popit ću sad. 100%. Moram, makar jednu. A direktno iz crnogorske orbite stiže nam zeleni brat. Što činiš kad ništa ne činiš? Može, može, što se kaže kod nas na pitanje što činiš, odgovori može. Nelogično, ali može se kaže. U Crnogore je logično da je sve nelogično. Je. Kako bre, može. Pa to je malo ono kao u Podgorici. Ćao, što radiš, evo, može ti, može. To je kod nas konverzacija. Jao, pa vi se siti napričate, a ništa ne kažete. Možda niste izmislili struju, ali eto dokaza da ste izmislili političare. Znači, čuš, može, ja do Sokoleđe tiću jedan vic. Ne, pa duhovitost mi nije neka bolja strana te. Što zapamtim, tipa čujem sto, upamtim jedan i to, jedno pola nekih svojih stvari tu ubacim, natucam nešto, ali pjevanje mi definitivno bolja strana od pričanja lica. Ma duhovici ti, samo hoćeš da ovi tvoji vide da si junači nas, oko sivi, ovoj zeleni. Pa ako jesam, da nije drago, ali... Nemoj sad da se lickaš ko keba, daj da počinjemo. Ti držiš. A što ti činiš? Može, navik. Aha, i ti parlaš taj čudni crnogorski. Znači, kad hoćeš da pitaš devojku za džinđirinđi, kažeš što činiš i ona uvek kaže može. Da snimamo ili? Dobro. Nego, kako tebi ide? Ja tako malo odmorim, između da odmorim glavu od stresa i svega, pa onda kao neću više, pa si nekako natjeram. E, a kako ti stojiš sa ta uzbuđenja? To super, ono uzbuđenje. Ali kad se dođe na ovu scenu, tresu se ruke uvek. Ma super što se tresu, javi se posle da nam izbušiš rupu za gelender. I ovaj negine, njoj bušenje od žirijade. E sad bušenje, ako sam zaslužila, nek mi buši. E samo se ti smeje, nemoj posle da nas kriviš ako budeš ko naši putevi. Kad bi birali između nas dvojce, s kim bi izašla na dejt? Ali moram da biram između dejt. Moraš. Pa nije, ne bi ništa od toga, iskreno. Ćao druže, reci nam šta najbolje rade naši političari. Jedu i piju. Skupština je onda pravi raj. A Maja Gojković dođe kao anđeo je. Nego, ko je tvoj omiljeni političar? Od ovih poznatih. Pa i nema nepoznatih, oni su popularniji od Boga, bre. E, a tako si ponašaju. A jel ima neki koji nas voli više od fotelja? Teško pitanje. E, kad se oni spomenu, sve je teško. Da, samo je novčanik lakši. Baš se lepo ispriča smo. Hvala ti ni za šta je. Hvala vam. Šta se smeljiš, sad ćemo i tebe da rešetamo. Da, nemoj da ga plašiš i ovako se zbog žirija trese ko daj culeruje. Ja trenutno imam ovaj strah kako ću ovaj lift da me iznese gore, jer imam ovako po dosta. Oko 95 kilo, od toga imam strah. Inače ovako od komentara možda od Jelene Karleuše, zato što pevam narodnjake, narodnjak sam čist. Zarodnjake ne premam, tako da vidjet ćemo šta će biti. Opa, jel to crven kapic izgubila kapče? Ja sam Dragana Georgijeva, da imamo kočanje od Makedonije. Uje, šta reče bre? Pa tebe ne bi mogo da prevede ni čika Google. Šta ti je? Pa imam tremu. Ajde. Da, malo. Pa kako ćeš na binu grdna? Želja mi je bila da zastanem tu scenu, makar i da ne prođem. A, skromna devojka ta je. E, maštala si da te žiri isproziva ili... Maštala sam o tome da imam sliku iz Zvezde Granda.
Pa ako su ustali na levu nogu, moći ćeš samo da se slikaš. Nego, imaš li nekog keca iz rukava ako te glas izda? Trbušni glas. Opa, Đurđo, daj malo je. Joj, daće ću ovakva ti jedna treba uz osmanagu. Dovoljno. Gde dovoljno, bre? Bre, na tome si našao da škrtariš. Aj, ti nastavi. Čovječe, da pevam, nisam došla da pričam. Nisam se spremila psihički za to. Prvi put nastupam. Ajde, šta se plačiš, nismo Aca Lukas, bre. Dobro, da treba držim ili ti držiš, dobro. Imaš ti neke idole, heroje? Ili heroine, kao, na primjer, žena Marka Bulata. Da, da. Bila sam 1000 puta u nekoj situaciji gdje sam gledala da ljudi rade svakakve poslove, a ostali su verni onome što sviraju. Tako da su to negde moji heroji, ali negde moram da se pronađem u vremenu u kom živim. Pa makar izgurala kroz ovu priču to nešto moje, pokušaj. Znači, tu sam da se borim, pa koliko uspem, uspem. A jel bi pristala da budeš ministarka muzičke policije? Da, hapsiš ove MC-eve, bre, dušu nam pojedoše. Ovo je teško. Teško, ne ide ovo i to već ne može. Mogla bi da pohapsim po sve ljude koje poznajem. O, pa u tebi čuči potencijalni Kim Jong-un. Čuvajte se, MC-evi! Pa zezam se, zato što znaš se ono... Pusti to, u svakoj šali pola istine. E, posle ovog će Cvija, MC Stojan i MC Zoran da se samoubiju, bre. Ne, ono Zoran da umre, dumre, ono što Cvija gradi. Toga bez. Idemo, braćo Grandovci, sestre Grandovke! Neka konkurencija pukne od muke! Samo jako, samo tako! To zašto su nam rejtizi najjači, takmičari najbolji. E, ali nisam baš najsigurniji da je njima najbolje posle žirija. Živli sil nam se priviđaju duhovi. Super je bilo. A jeste vidio kako nam je opasan žirija? Nisam otvarao oči u prvoj pjesmi. Što, ugarao si trepavicu? O, vjerovatno od straha. I jesu li opleli po tebi? Pa, eto, večeras sam imao sreću i prošao sam bez komentara, sem ovih pozitivnih. Da je, Zelenko, izlaš kao da si bio u Zvezdanim ratovima, ne u Zvezdanim grandovima. I kakav je utisak? A utisak, potisak je dobar, mislim, pa postavio sam da se zamjeri nekog žirije definitivno zbog nekog svog stava koji ja imam generalno prema muzici, prema današnjoj muzičkoj sceni. Ne znam, ja sam mlad, ja sam niko i ništa, ali ja na neki način želim, ako ikad uspijem, da promijenim svijest naroda. Želim, ja ne želim samo da pjevam, da se smijem tu pred kamerama, da klimam glavom, što žiri kaže. Ja bi dao sve na svijet, čak i moju karijeru žrtvovao, kad bi ja mogao da promijenim svijest naroda. Jer današnja muzika koja se sluša, svi današnji hitovi, potenciranje narkotika, prostitucije, nekog luksuznog života koji luči ego nekom najnižem sloju našeg društva. Ja bih to želio da promijenim. Imam neki svoj stav o svemu ovom, ali očigledno žiri koji je, da ne kažem, prepotentan, koji ne gleda drugu stranu sa svoje mišljenje. Našli su mi neke zamjerke, mislim, što ja podržavam. Ja sad imam da sam kompetentan, da sam ja neko, iako sam niko, vjerojatno bi sve što ja kažem imalo nekog značenja, imalo bi neku dozu respekta. Ali ovako, ali mislim, ja se borim za svoje snove, tako i nekako kad uspijem, ja ću i dalje furati svoju priču i sad ću dosljedno na svom ovome što sam sad rekao i zašto su me kritikovali. Živio govornik! Ali plašim se da bi ti Aca sad rekao... Branislave, preterano sereš! Pa to što sere mnogo, pa kenjam, ali znate kako, uvijek postoje ljudi različitih razmišljanja. Neki će biti tu koji to što kenjam, što će da prihvataju, da se slože sa mnom, bit će neki koji su totalno kontra. Ali mislim, kad bi duže malo pričao s Lukasom generalno o cijeloj situaciji, o svemu i o muzici i o današnjim pjesmama, mislim da bi se on složio sa mnom. Šta si se stisao, si tebi kakije? Ništa, dobro je prošlo.
bilo okej. Okay. Uvedljiv si ko reklama za deterđent. A zato verujem da te Jeca uverila da nema dlake na jeziku. Bar dok priča. Jelenino mišljenje mi je totalno nebitno, jer kao prvo za mene je ona, ne znam, samo žena koja pravi, ne znam, ona je jednostavno za show biznis. Po meni ona za pevanje nije žena. Ali ako ona bolje čuje od Bosanca i Lukasa i Marije, koji su me pohvalili, onda okej. Okay. Ali to ne znači da nema kredibilitet, da te opanjkava, diva je to. Ne, ona možda ima kredibilitet koji god hoće, ali mene njeno mišljenje iskreno ne interesuje uopšte. Pored mišljenja, hoću da kažem, pored mišljenja gospodina Bosanca i Lukasa, koji su pritom muzičari, nemam šta drugo da dodam. I moj ujak je muzičar, pa je Duduk. Moj ujak muze krajine. Pa da bre, muzičar je. A jesi li ikad čuo te divne reči večeras od dive? I nikad nisam čuo ništa ovako slično kao što sam čuo sad od nje. To je to. Sam obučena, ono je bilo. A, ajde, pričaj, kako je bilo? Evo ako možete da osjetite. Joj, pa nismo ludi da ne ispi... Kolegenice, nemoj da nam se mešaš u pozove. Prilično treme, iako sam treći put ovde, ali dobro je, izgurala svih 7, da. Je to zbog glasa ili si mu ga malo odavala po maltretiranju kukova? Jesu. Pa iskoristila sam ove rese, mislim, eto, mislim da je baš onako scenska, pa što da ne. Mislim, treba se služiti svim adutima. Priče, kako si prošla? Super, nije, malo je stresno, Jelena je kralj, rekla bi da zvučim kao truba, ali dobro, otkud znam, možda mi je malo zbog treme bio iritantan i meni kad što je, znaš ono, pa mi zasmeta. E, najzad da je neko pohvalio. Okej, ona peva, čula sam ju sa Šabanom kad je ono nešto ono, živo, solidno ona peva, samo što ona zvezda ovako, ona ima sve što treba jedna zvezda da posjeduje u današnje vreme, tako da... To pevanje manje više, ja sam totalno neki drugi tip i čoveka i osobe i mene te stvari ne zanimaju, ja više volim da sam sama sa sobom dobro. Pa vreme je da ne budemo ni sami sa tobom. Čiribu, čiriba, gotovo je Lutovića kamera!